sva s imam favorite meseca maja, juna. Ne znam da li ste primijetile, ali sam od ove godine počela da ih spajam. Nekako mi je verodostojnije. Svakako da nekada imam više favorita u jednom mesecu nego u drugom i svakako da nekada u nekom mesecu koristim znatno više stvari, ali mislim da negde merodavnije da idu bar meni na dva meseca. Moram da vam jedan mali disclaimer na početku videa, to je da sam toliko se ušinula da ne pamtim kada uopšte sam se u životu na ovaj način i ovoliko ušinula i pre kada je radila klima ili kada je bila promaja ili kako god. Uvek je to bilo nešto, recimo, od par sati, malo ne mogu da se okrenem. Sada celu ovu stranu ne mogu da pomerim. Bukvalno, ovo je najviše što mogu da idem. Imam nenormalne bolove ceo dan. Ovako se osjećam okej, samo prosto to me negde zateže. Ako je bilo zabrinutih, ništa se ne sekirajte, to sam rešila dok vi ovaj video već gledate ili sam okrenula sanitet. Nešto od tada sam uradila. Gledala sam da bude sažeto, gledala sam da bude ono što me stvarno oduševilo, kao i kada su svaki moji favoriti u pitanju, i ono što sam pre svega najviše trošila i koristila i zbog čega su mi se prosto ovi proizvodi negde najviše dopali, pa sam ih izdvojila da baš oni se nađu u kategoriji negde omiljenih proizvoda u proteklih dva meseca. Ukoliko vas zanima koji su to proizvodi, ostanite sa mnom do kraja videa. Odakle je top, odakle su minđuše, pisaće dole. Za frizuru ste me najviše pitali u DM-ovim novitetima, to je ta frizura, odnosno to su ti talasi. Svako ko me prati duže od trikišna ponedeljka zna da ja sa kostom ne umem apsolutno ništa, osim da je pokupim u neku nemarnu punđicu. Ovo je rađeno feniranjem kose na četku, vrlo često mi to radi Jasmina u salonu La Folie gde šminkam na Figaro, ali ovo konkretno je rađeno talasi na četku. Ako me pratite recimo od prve ili druge godine mog rada na YouTube-u, onda znate da je ovo frizura koju sam najčešće nosila u tom periodu, onda sam se nekako odvikla, nekako me smorila, godinama pre nego što sam počela da snimam sam je nosila i sada sam je se sa zadovoljstvom vratila jer je leto i onako sviđa mi se kad je tako blago prelomljena, kada nisu one klasične lokne, tako da pitali ste me da li može tutorial za ovu frizuru, nažalost tu vam ne mogu pomoći, ali zato imate tutorial za ovu frizuru kod mene na kanalu, koji mi je radila drugarica koja je frizerka i to smo vam snimili, a video se zove Beach Waves. Ako nađem, odnosno naći ću taj video pa ću vam ga ostaviti ispod da vidite kako se prave ovi talasi, pa ako ste malo vešti možda možete i sami da izvedete ili pokažete vašem frizeru. Taj video je star sigurno preko 2 i nešto godine. Ok, da, još jedna stvar. Pre nego što krenem i obećavam da ću da krenem. I uopšte se ne sekirate, nije stvar u tome da nisam raspoložena, stvarno jesam i okej sam, nego me prosto užasno boli. Stvar koju hoću da vam kažem. Danas, odnosno popodne, kada sam odlučila da snimam video, da neću da čekam sutra i preko sutra, zato što preko sutra već želim da vam ga izbacim, a sutra imam šminkanja i puno posla i nije mi jasno kako ću sad desnom rukom stajati i raditi, ali možda će do sutra da me popusti. Devojka na Instagramu mi je poslala sledeću poruku. Fora za ispadanje bibera radi sa pudarom za setovanje, čisto da se zna, trlja se od ozgo nečim drugim i samo krene kroz one rupice da ispada. Ljudi, ako to radi, ja sam sad uzela, to je poruka apropo videa šta jedem u toku dana, odnosno šta jedem u tom nekom periodu letnjeg posta, kada sam objašnjavala da biber kada neće da izađe od ozgo, bukvalno trljate sa slanikom i izlazi kao lud. Ona je rekla da to može i sa puderom za setovanje, što je negde meni najbolja stvar ako može, zato što sam ja neko ko to skida. Sad, znate sa čim ja imam problem? Ja sam ovdje to skinula i sad ne znam kako ću ja naći. Da, inače ste me pitali, ovo je onaj Catrice puder koji sam kupila u Liliju za šminkanje proizvodima koje nikada do sada nisam probala. Onaj čudan što sam rekla da izgleda kao da je mokar. Pitala ste me da li ima flashback. Nema, super se ponaša, baš se super ponaša, za njega ste me najviše pitale. Sad, gde ja kod sebe da nađem puder koji ima to? Čekajte, idem da proverim, možda imam neki koji ne koristim, jer ja svaki put to gore skinem. Imam Houdin, ali on ima mrežicu. I imam ovaj Ingotov highlighter, ali on ima velike rupe. I nije to tak tekstura. Kako ćemo proveriti? Ne znam, nemam nijedan proizvod koji ima ovo gore, zato što sam sve moguće poskidala. Obavezno probajte sa svojim puderom za setovanje, ukoliko imate
taj gore deo i javite nam da li radi. Ako negdje usput budem kod sebe našla proizvod koji ima te rubice, snimit ću vam na Instastoriju. Ok, hajdemo na proizvode. Hajdemo prvo ovaj sunčani program, zato što njega ima dosta manje. Dve stvari su standardne, bit ćete kod mene godinama, jedna je novitet. Ovo je Velnein Sun Care program, 30 je zaštitni faktor, kaže da je high protection u pitanju. I ovo je mist koji se apsolutno ne vidi na koži, ima 200 ml i kaže da se brzo apsorbuje na koži, da je dermatološki testirano i da je vodootporno. Da je dermatološki testirano, to jedino ja nisam videla. Da je vodootporno sam videla, da se brzo apsorbuje na koži sam videla, ima UVA i UVB zaštitu i ovaj proizvod konkretno možete naći u Liliju, odnosno u Lili drogerijama. Imate i sa zaštitnim faktorom 50, ja sam se prvo vrijeme sunčala sa zaštitnim faktorom 50, tako inače odpočinjem svoje sunčanje kada ono krenem prvi put u sezoni da se sunčam, zatim se lagano prebacim na 30 i 30 je zaštitni faktor kojim ja prosto čuvam svoju kožu, odnosno obezbeđujem je, odnosno čuvam od sunca, do kraja sezone sunčanja. Ja ne prelazim nikad ni na što manje, čak ni kada je lice u pitanju, tu nekad čak i umem sa 30 da se prebacim na 50. Puna sam mladeža, imam mladeže i po licu, imam mladeže i po grudima, i po rukama, i po vratu, po stomaku i izuzetno vodim računa o tome. Mislim da sam zaista neko ko vam priča o tome da treba da se štitite od sunca i od UVA zračenja. Zaista godinama unazad, jako mi se dopada ovaj proizvod, prvo zato što je proizvod koji uopšte ne iziskuje to da uprljate ruke i da vam ruke budu masne, što u većini slučajeva potpuno nije pogrešno kada su proizvodi za sunčani u pitanju, prosto su i takve teksture i moraju biti takvi, ali ako to možemo da izbjegnemo, onda skroz u redu. Rekla bih da je ovo jedan čist proizvod. Videli ste ga kako sija na koži kada sam radila test vodootporne šminke, odnosno test pod vodom. Znate da sam u jednom, da sijam cijelo u videu, da mi sija dekoltera mene, da sam u jednom momentu sama sebe pitala šta je, pa sam se setila da sam naprskala ovo. Izlazi jako lijepo. Vrlo je malo masnikavo, zaista vrlo, vrlo, vrlo malo, jako se lijepo razmazuje po koži, miris kakav ima je ludilo, jako, jako, jako lijepo miriše, da ne držite proizvod direktno izložen na suncu, ni jedan proizvod koji koristite za zaštitu, a pogotovo ne ovi koji su pod pritiskom, zaista je proizvod koji je vredan svake pažnje i vrlo pristupočan. Sljedeća stvar je proizvod koji imamo od prošle godine, je proizvod Afroditin za negu lica, Sun Care je u pitanju, 30 je zaštitni faktor, ima 50 ml, jako volim ovaj proizvod i pričala sam vam o njemu dosta, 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 dosta puta. Možete ga nositi čak i ispod pudera u veoma tankom sloju. On jeste bele boje, odnosno nije transparentan kao što je ovaj sprej. Jeste bele boje, ali se prilično brzo razmazuje. Nemojte preterivati, zato što su svi proizvodi za sunčanje prilično masne teksture. Kada lepo upiju u tankom sloju, nanesete puder preko i imate konstantnu zaštitu, što je vrlo bitno čak i kada nisu lepi mjeseci u pitanju. Sljedeći proizvod je svakako Afroditina marmelada. Ove godine samo dolazi u drugačijoj ambalaži i dolazi sa više ulja. 99% prirodnih ulja ima i potpuno je drugačije boje. 200 ml ima. Ona je meni već stigla i da se otopi i da se vrati u normalu. Ovoliko sam je ja koristila zato što prvih 4-5 dana je nisam ni pipnula dok koža nije dobila neku boju. Ali ovaj proizvod koji konstantno godinama unazad koristim svako leto i pre nego što sam počela da snimam za YouTube, tako da ovo nema kod mene ono, ajde sad da vidim šta radiš, videla sam sestra slatka, pre 5 godina šta radiš. Ok, idemo dalje. Kada je sad skidanje ovih pomenutih proizvoda u pitanju, šta smo ti mi žene, stavimo na sebi kilo nečega i onda posle da crknemo da skinemo. Ja imam dva i oba su peelingi koji su vrlo, vrlo blagi. Prvi peeling koji je ultimativni favorit je The Body Shop peeling, krema za eksfoliaciju. Ima 240 grama i pogledajte moju potrošnju, to sam ja potrošila za manje od mjesec dana. Znači imam tu za još jedno 3 kupanja recimo otprilike, pošto ja cijelo telo ispilingujem. Ove granulice su mu prilično velike, ali ni malo nije grub i zato ga svakodnevno koristim u svojoj rutini kada se sunčam, pošto, ajde ovo nekako sa lica i tela da skinete ovo, Afroditinu marmeladu ili generalno uopšte marmelade, strašno je teško skinuti. Pitali ste me i da li mi se skida sa kupaćeg, skida mi se, samo što ja, ako sam baš napravila fleku na to mesto pre nego što ubacim u veš mašinu da se pere, sipam feri, ne trljam ništa, samo na tu fleku sipam feri, sklopim kupać i ubacim, izađe bez fleke. Svake godine me pitate istu stvar, kako skidam s tela i kako skidam sa kupaćeg, da li ostaju masne fleke. Ovako sa ovim skidam
sa tela, ja jedino čemu imam zamerku je miris, previše ovo cvetno za moj ukus, ovo je baš cvetno. Videla sam da ima isto ovakva i breskva, videla sam da imaju i neke voćkice, to mi je, vanila nema, nisam videla vanilu, to mi je dosta podnošljivija varijanta. Kada se budem vratila po njega, svakako ću uzeti u tom nekom smislu voćkasto, da li recimo ili kokos ili možda ima s arganovim uljem ili kako god, cveće više uzimati neću jer ja stvarno nisam ljubitelj cvetnih mirisa, ovo je jako intenzivno cvetno, vrlo, ali ono što radi sam proizvod i ono što kaže prosto na ambalaži da radi je savršeno, previše je blag, a opet vrlo intenzivan da skine masnoću koju imate ceo dan na sebi zato što ste maslali marmeladu i sunčali se. Razlika im je u ceni nekih 500 do 600, osnovno. Je proizvod koji kod mene gledate od prošle godine, čini mi se april, maj mesec, Velnea Young, body scrub u pitanju, ovo mi reše na najlepše moguće bombonije žvake ovog sveta. Ima 200 ml, znači 50 ml manje nego onaj The Body Shop. Ovo potpuno peni, ono je krema, pa je ta tekstura negde i gušća. The Body Shop, ovo je gel koji istisnete i krančići su unutra i kad krenete da se trljete, pravi se sapunica. Čini mi se da je malo intenzivniji i grublji od ovog The Body Shop i ne zna se koji je lepši i koji zaista lepše skida proizvode sa kože, odnosno tu masnoću i od koga više i lepše koža onako škripi, da je lepo oprana, da je čista, a da je opet glatka i spremna za neku kremu za koju koristite kasnije, neki body lotion ili tome slično. Kažem, ovo mi je ovo pakovanje novo od ove godine, ali ovaj proizvod generalno kod mene viđate od prošle godine i od tada vam pričam o njemu. U Liliju ga možete naći, obratite pažnju. Sljedeće proizvode koje imam izgledaju ovako i ovo negde od početka aprila viđate kod mene. Krema dolazi sa špatulicom koja izgleda ovako i nijednom do sada proizvod nisam uzela prstom kada je ova krema u pitanju. Sve vrijeme uzimam špatulicom koju možete da obrišete, operete, očistite alkoholom, kako god. Ovo su proizvodi koje čini mi se da ekskluzivno možete naći samo u DM-u. Serum košta recimo nekih 2500, a krema košta recimo nekih 2900, obe stvari su nepotrošive, pogotovo serum. I u redu, ako je nekome žao da da 3000 za kremu, to potpuno razumem, 70 ml ima krema, a serum ima 40 ml, ali verujte mi 2500 za serum koji nikad nećete potrošiti, jel verujete vi da ja ovo, a ne može ova ruka, jel verujete vi da ja ovo trošim više od 2 puna meseca? Znači, sigurno ga imate preko godinu dana. Sigurno, znači nema šanse. Uglavnom, evo je potrošnja moje kreme. Ona je došla do samog dna, nadam se da vidite. Savršena je. Koža je savršena. Ovo je krema i serum koji ću odložiti dok leto ne prođe. Počet ćemo da se družimo ponovo negdje u septembru, zato što je izuzetno jaka, izuzetno masna. Kada masne proizvode stavljamo u onom momentu kada već prosijavamo usled velikih vrućina, tu tek nastaje haos. Nikada ne bih ovo preporučila, konkretno ova dva proizvoda, za bilo koga ko ima pojačano lučanje sebuma na licu, kožu koja se nenormalno masti u odnosu na telo. To ne bih preporučila, preporučila bih ovo za tip kože koji je normalan, eventualno sa masnom te zonom, kontrolisano i definitivno za osobe koje imaju ekstremno suv tip kože i kojima je potrebno, koji nemaju suv tip kože, ali imaju dehidrataciju lica. Fantastični su proizvodi. Prvo, mirišu vrlo čisto, vrlo lepo i vrlo nenapadno, gotovo pa neutralno, jako se malo troše, jer ukoliko preterate s ove dve stvarčice, napravili ste opšti haos, tu masnoću nećete skinuti nikad sa lica. Ja sam je stavljala u toku tog nekog hladnijeg perioda i ujutru i uveče, pa kako je krenulo sve toplije, krenula sam samo uveče pred spavanje i onda sam pre recimo nekih 5 do 6 dana potpuno izbacila iz svoje upotrebe zato što mi je postalo već vruće. Koristim tako što stavim dve špatulice ove kreme, a zatim uzmem i stavim po dve kapi, jednu na jednu stranu, drugu na drugu stranu i zajedno masiram. Ja tako koristim i tako su mi rekli kada smo bili na eventu, Korejska ambasada je pravila event, tada smo i bili pozvani i dobili ove proizvode. Jeste na skupljoj strani, ali ovo je za kožu ludilo, čini je toliko gibkom, čini je toliko zdravom, jedrom, elastičnom, nahranjenom, sjajnom, zaista. Zaista, zaista svaka moguća preporuka za ove dve stvarčice.
Ok, sljedeća stvarčica koju imam je stvar za koju vam gotovo pa isto pričam 2 mjeseca, veoma zdrava krema sa 10% ureje. Veoma zdrava krema je brand koji možete naći u Liliju i ima 50 ml. Od svih mogućih kremica koje sam ikada u svom životu probala, a da nije naznačeno da je butar za stopala, ne kažem nega za stopala, nego baš krema za pete, ovo je najbolja moguća krema, pri tome drogerijskog cenovnog ranga, pri tome je veoma zdrava krema, jako, jako pristupačan brand. Dosta vas mi je pisalo da ste kupili i da ste prezadovoljni, da prosto ne možete da verujete da drogerijska krema, odnosno krema za negu drogerijskog cenovnog ranga može da daje takve učinke. Kremama za pete i generalno negu stopala, maske i sve ostalo, ja gledam da radim i tokom zimskih mjeseci, samo znatno manje, onog momenta kada krene proleće, kada krene leto, kada već krenemo da hodamo mahom bosi, da nosimo otvorenu obuću, da nosimo japanke ili kako god, tada nam zaista treba nešto što će čuvati, negovati pre svega i hidrirati pete s obzirom da trpe, jel te, opterećenje gotovo čitav dan, pogotovo kad su vrućine. Probajte, oduševit ćete se. Ovo je naravno vanila, body mist, 100 ml ima, staklena ambalaža, čep je malo diskutabilan, ne znam. Nešto ima previše lufta, nisam sigurna baš za put. Kada zanemarimo čep, proizvod izlazi ovako. Da li mislite da kod mene na kanalu može da bude jedna loša vanila? Da se nađe, pogotovo u favoritima. A ako se u nešto razumijem, to je svakako vanila. Definitivno vanila. I ovo je zaista, zaista sjajna stvar. To što je vanila u pitanju, i nije tako da kažeš vanila, wow, i sad ne znam nija šta, 1000 body mistova ima na temu vanile. Ono čemu ja dajem prednost, s obzirom da je leto i da je jako vruće, je to što je dugotrajna i postojana. Poslednjih 10 dana uopšte ne stavljam parfem, kada krenem negde nešto da završavam. Kada recimo krenem uveče na večeru ili nešto tome slično, onda kao i stavim parfem. Preko dana više uopšte ne. Na stranu to što je vanila, jako mi je bitno i vrlo mi se dopada. Činjenica da je vrlo, vrlo, vrlo postojana i dugotrajna. I nije ona vanila koja je mirisa preslatkog, kao da je, na primjer, pomešana sa nekim bombonicama ili nekim sladoledom, već ona čista, lepa vanila, jaka i intenzivna, ali vrlo, vrlo, vrlo postojana i to mi se dopada, zato što nije parfem koji me guši na 40 stepeni, pogotovo u autu, pogotovo po gužvama. Specijalno volim gužve. Dobar mi je saveznik i vrlo se sporo troši, što se nadam da vidite, s obzirom da se mist ne stavlja recimo samo na određeno mesto, nego ja nekad naprskam i kosu, nekad i garderobu i super mi je za stvari koje stoje na štenderu. Sljedeću stvarčicu koju imam izgleda ovako. I ovo ste također imale prilike da vidite u videu gde se šminkam proizvodima koje do sada nisam probala iz drogerije. Catrice je u pitanju, balzam za usne, 7 grama ima. Čini mi se ima šibuter, jeste šibuter. Ovako izgleda, staklena je ambalaža i svidio mi se u tom videu odmah. Odmah sam primijetila koliko mi je omekšao usne i koliko je lepo klizila olovka i karmin. Prilično košta ovaj balsam, s obzirom da je drogerija u pitanju. Nisam sigurna, pogledajte kod mene u tom videu, ali čini mi se da je bio negde između 600 i 700 dinara. Prilična cena, ali isplati se, divan je. Jako je lep, jedino što bih voljela da bude u stiku, zato što ova teglica baš i nije nešto praktična, jer uvek negde morate to da muljate, nisu vam uvek ruke čiste, ne nanosite balsam samo kada ste kod kuće, ali na kraju i kad muljate, šta da se radi vaše, neće vam sigurno neko drugi muljati pa vraćati unutra. Divno hidrira, jeste masnjikav, ima šibuter, ali se uopšte ne razmazuje toliko koliko sam očekivala. Obično ovi balzami i ove formule koje su jače u ovim teglicama nego u stikovima, obično nas zabalave dovde. Otprilike divna je to nega, ali da idem balava kroz život stvarno ne mogu. I onako idem svakakva kroz život, još samo balava stvarno ne mogu. Ne zabalave, odlični su, super, super, super proizvod, super stvar. E da, sljedeća stvar koja je već bila u favoritima, ali hoću sada da vam pomenem, zato što hoću da vam snimam, izvinite, moram samo malo ljubavi. Čekaj. On zna da sam se ušinula i ceo dan mi je na leću. Moje debo. Da, ovaj sprej već bio kod mene u favoritima i ovo je Glow Baby, odnosno My PL je u pitanju. Lana Jurčević je radila ovo. Od njega mi sija ceo dekolte, o njemu sam već pričala, neću da vas davim. Znam da ćete me pitati, verovatno će vas zanimati da li sam stavljala neki highlighter ili nešto tome slično, da li sam mazala po sebi, nisam. Ovo je stvar koju evidentno obožavam od dana kada sam kupila i kada mi je stiglo
pričala sam u prošlim favoritima, tu možete pogledati šta mislim o ovome, pominjem samo ukoliko još niste otišli na more, a treba vam nešto ovog tipa, da ceo božji dan svetlucate i da on drži šminku na mestu ukoliko se šminkate preko dana, ili da sijete na plaži ludilo, fenomenalno je, sve je prirodno, handmade je. Čini mi se, jeste handmade, nije testirano na životinjama. Odlična je stvar, ali svakako ću vam snimiti, čini mi se, mojih top 10 za leto, odnosno mojih must have proizvoda za leto. Tako da, eto, ovo sam samo čisto htjela da pomenem, zato što ga imam na sebi i verujem da će neki od vas gotovo za koji dan na more, tako da eto negde otprilike imate u glavi šta je, mislim da je jako dobra stvar za leto, jako korisna i neopterećujuća, a tako lepo sijete, pri tome vi tu vidite samo da ja sijem kao da imam highlight, a ovo se inače golim okom vidi kao hiljadu nekih šljokica, najsitniji kao prašina od šljokica, fantastičan proizvod, mislim da neću potrošiti ceo, da ću naručiti još dva komada da imam. Ok, definitivno prelazimo na šminku. Kada je šminka u pitanju, imam samo 4 stvari koje sam intenzivno koristila, sve ostalo sam menjala. Ove 4 stvari su stvari za koje sam se nekako po defaultu hvatala najviše, a sve ovo negde ostalo konture vamo tamo menjala. Prva stvar je Fresh Glow je u pitanju i ovo je proizvod koji do momenta dok nisam otišla u Sephoru, kada je otvorena posle renoviranja od 2 meseca, nisam ni imala pojma, možda čak ovo i novitet od Too Faced-a, nisam zaista znala. Ovo ima 39 ml. I ovo je iluminator primer za lice koji ima miris lubenice. Miris lubenice i vinje. I ovo je savršena stvar, imate 3 nijanse. Cena ovoga je 4800, međutim tada je u Sephori bilo 15% popusta na sve i 25% na Sephora Collection brendove. Fantastičan je, zaista je divan, neosetan je na licu, daje toliko lep sjaj, pri tome ovo zaista nije kao iluminatori koje ja posjetujem, a znate da puno volim Miracle Prep od Max Factora. Ovo je zaista primer za lice, ovakav, i sve vrijeme ovako sijete, i ovo je primer koji koristim od momenta kada sam došla kući iz Sephore do dana današnjeg i prilično sam ga i potrošila, s obzirom da to nije bilo baš tako davno, da je to bilo pre... A pa ima mjesec dana, eto, prilike, mjesec dana, čini mi se da ima mjesec dana, nisam baš najsigurnija. Fantastična stvar, jako lijepo izgleda, divan proizvod, ne osjećate ga na koži, jako se lijepo puder hvata na njega, odnosno lepi, a opet nije lepljiv, nije masno, nije teško, brzo se suši, brzo upija, daje nenormalno lep sjaj i njega također u posljednjih mjesec dana vrlo često nosim samostalno u videu, te ga možete vidjeti u videu prethodnom, odnosno šta to pravim od hrane kada je post u pitanju i u videu sa bakom koji je pre toga, sve vrijeme ovaj proizvod jedino imam na licu i onda ste mi rekli kako mi koža lepo sija. A to je zapravo ovaj proizvod, nadam se da mi stvarno lepo koža sjeje bez onoga majku mu poljubim. Sljedeća stvar koju sam tom prilikom uzela je Huda Beauty Karmin, oni njeni čuveni karmini. Prvo je izbacila one 4 boje s kojima sam bila, dragi bože, šta je ono pisac teo da kaže. I kada je izbacila tu prvu seriju ovakvih karmina, odnosno karmina ove teksture u onim nijansama, u onoj ljubičastoj, u onoj vrišti, ciklama, ja sam bila u fazonu, ne, zaista, teksture su divne, gledala sam one mini tutoriale, sve je sjajno, boje, nikad u životu, i onda izbaci kraljica, tačno da me iznervira i na pakosti, od najsvetlije do najtamnije ove nude nijanse, ja ih poželim bukvalno sve, možda ima 1-2 nijanse, 3500 dinara košta u Sephori, tada, kažem opet, kada je i ovo bilo, 15% je bio na popustu, nijans vam tu već piše, ovo je najčudnija neka moguća tekstura koju sam ja vidjela, on izgleda ceo kao stiropor, kao somot, kao pliš, kao ne znam nija šta, najčešće sam ga nosila u posljednjih mjesec dana, zaista je divan, potpuno je mat, a tako je lepa tekstura, tako lepo hidrira, htjela sam da uzmem još jedan i to ću da uzmem ovih dana, tako se lepo nanosi, ma divan je, zaista je divan, neka vrlo čudna boja, ima svega unutra, i brown, i malo ljubičaste, i puno boje kajsije, puno boje mesa, zaista divno izgleda na usnama, i to su one nijanse koje daju da vam usne izgledaju vizualno veće. Olovka koju imam na usnama,
čini mi se da smo tu negde na pragu da nađemo novog favorita, a dok se ponovo ne budem u nekom momentu dokopala Morphe Dusty olovke, koja mi je, videli ste u tom videu, na bazenu patrljak neki ostao jedva, režem jedva i držim, obožavam tu olovku. Ovo je Aurina olovka, koju sam takođe kupila kada sam isprobavala proizvode koje nikada do sada nisam. I ovo je olovka koju imam na usnama. Ne znam šta je bolje kod nje. Da li je bolje kod nje to što je na odvrtanje, pa ne morate non stop da je zarezujete. Da li to što je kremastija, da li to što je tako hladna, a toliko lepo izgleda na usnama. Ovo je takođe nešto puno ljubičaste, puno neke modre, puno sive, ima dosta brownkaste, a opet ne napravi onaj efekt da vam da namažete usne pa da izgledate malo krvno. Zaista je divna, ja volim te hladne nijanse, kremasta je, može da se nosi preko celih usana, može da se nosi ovako kako ja nosim, uivičem ih, pa uglove dodam, pa između taj neki rozi, nude, karmin, zaista je divna. I ako se karmin skine, ukoliko u toku dana klopate, ona se onako tamo pomeri gore iznad ivice usana, ostane samo onaj sten, umatira se cijela i stvarno izgleda kao da imate senku i kao da imate te neke, da kažemo, punije usne, a da niste radili nikakvu tu korekciju, intervenciju ili kako god. Zaista obratite pažnju na nju, također ne mogu da se setim koliko je koštala, imate u tom videu možda 500 dinara recimo. Mislim da smo zaista na pomolu da nađem ozbiljno, da mi zameni Morphe Dusty, ako ne baš potpuno, onda u nekom velikom delu. Ok, posljednja stvar u ovom videu koju imam kao favorit izgleda ovako, i ovo je L'Oreal-ov puder koji imam, bogom, jedno, pa imam 2-3 mjeseca sigurno. Još uvijek mi odgovara nijansa, zato što sam tada uzela tamniju, 140 je ova nijansa, i to je puder koji sada imam na licu i puder koji u posljednje vrijeme najviše nosim, dok god ova nijansa bude ta neka odgovarajuća, odnosno dok god ne pocrnim još. Vrlo je tečan, to sam vam pričala. Znači morate da ga promućkate pre upotrebe, vrlo finu neku pokrivnu moć ima, nikako ne bih rekla potpunu. Imate video koji se zove Prvi utisak kada pričam o puderu i o korektoru. Šta znam, prije mi nije puder koji, da kažem, je najbolji drugerijski puder koji sam ipak ikad probala, ipak su to i dalje za mene Max Factor i Debora. To su te neke formule koje meni najviše odgovaraju u njihovim puderima, pa kad bih ja to birala drugerijske pudere, uvek bi nekako prvo rekla Max Factor i Debora, pa onda svi ostali, što ne znači nikako da su ostali loši, nego to su meni negde ipak dva omiljena brenda kada su drugerijski puderi u pitanju. Najmanje grešaka sam kod njih našla i negde su mi mahom njihovi puderi koji god, šta god, najviše odgovarali, i nijanse i same teksture. Uopšte nije loš puder, ne guši me, ne davi me, ne pravi mi onaj prašnjevi momenat, ne prosijava mi brzo, stoji na mestu, fino mi ujednači ten, pošto malo sam pocrnila, pa negde kapilačić, pa negde vena, pa negde pegica, pa negde mladoš, pa flekica, pa ono zajapuriš se ceo kao bik koji nije dobio platu. U toku sunčanja, pa posle sunčanja, pa sve to nešto tako crveno, fino to meni ujednači, lepo to meni sve drži na mestu, lagan je, ne nanosi se teško, nemam efekat maske, odnosno utisak maske, ne moram da ga nanosim špatulom, kanem 2-3 ove kapi, razvučam po celom licu, potpuno proizvod koji mi sada u ovom nekom letnjem periodu odgovara. Ženske moje drage, to bi bilo to od mene za ove favorite, odnosno protekla 2 meseca. Hvala vam puno na gledanju ovog videa, vidimo se vrlo brzo, kroz par dana. Hvala vam još jednom na gledanju ovog videa i vidimo se vrlo brzo. Ćao!